Bila je jedna stara baka koja je dosta dugo živela. Ja mislim da je živela skoro 100 godina. Živela je kod nas u komšiluku i poznavala trave i njihovo delovanje. Meni je to bilo interesantno zato što je ona bila jedna od retkih koja je poznavala delovanje pojedinih trava. I ona me zainteresovala. Da, meni je bilo glupo, recimo, što moji u kući ne znaju. Išli smo li vodom, ja pitam moju mamu koja je to trava, kaže ne znam. Koja je ova, ne znam. Žena, ti živiš na selu, kako možeš da ne znaš što su osnovne stvari, to treba da se zna. Eto, ne zna se. I, a ta baka je poznavala, eto, mogla je da skuva neki čaj i pomagala svojim životinjama, onda veterinari nisu bili tako česti gosti kod nas. Ja sam naručila seme sa instituta Josip Pančić, oni su mi poslali seme i onda sam to posejala iz tog semena i nisla. Da li je to nešto što je obnova tradicije ili je to što ti radiš? Znači, nije obnova tradicije. Kombinacija. Više je kombinacija. Ja sam za kombinaciju. Ne treba odbaciti sve što je proizvod savremenog društva samo zato što je proizvod savremenog društva. To može da se koristi. Osim toga, ni sve što je tradicionalno nije baš toliko dobro. Treba iskombinovati i staro i novo. Da, sad, može tako da se kaže, ja to kažem na srednjevekovni način. I to nije bio baš moj izbor, nego sticaj okolnosti. Ja sam planirala neki svoj život u gradu, dosta dugo i dosta sam uložila u takav život. A onda kada sam shvatila da to baš nije onako kako sam ja mislila da jeste, ja sam rešila da se vratim na selo i onda već više nije bilo mogućnosti da omogućim sebi lakši način proizvodnje, da kupim neku mašinu koja bi mi pomogla u svemu tome. Ali se nadam, eto, ako bude nekih pare, ako Bog da, da, eto, bar frezu sebi omogućimo. Jer nisu sve mašine toliko štetne. Imam neki prijatelji u Novom Sadu koji su kazali da su zainteresovani da prodaju to što ja proizvodim. I prodavala sam nešto u Beogradu, zato što sam jedno 10 godina živjela u Beogradu i onda tamo znam ljude koji žele organske proizvode, a u mene imaju poverenje. Ja sam za jedan ar potrošila samo 100 litara vode, samo sam ih jednom zalila. 3-4 mjeseca nije pala kiša. Znači, ja nisam imala više, nije da nisam htjela, nisam imala više. Ja neće moći bez pomoći ljudi same da se održavaju pri ovakvim ponosima. Ako se čovjek ne buni za nešto i ako ne traži, neće ni da dobije.